Akademsko društvo za negovanje muzike Gusla ove godine drugi put po redu organizator je malog maturantskog plesa, na kojem je učestvovalo više od 300 đaka četvrtog razreda osnovne škole. Na najlepši mogući način, uz izvedbu tradicionalnih igara, učenici su se oprostili od svojih učitelja i učiteljica i istakli da se raduju novim izazovima koji ih očekuju. Ja sam došla da igram mali maturantski ples. Šta to tebe znači? Pa to znači da igramo folklor i ja se jako radujem zato što to je nekako želim da igram i jako mi je lepo. Došla sam da igramo mali maturantski ples. Da. Jeste se dugo spremale? Da. O, jesmo, baš dugo. Kako je to izgledalo? Pa izgledalo je odlično. U školi treninge dolazio trener i bilo nam je zabavno. I pevali smo, igrali smo i učili smo. Imali smo i probe u guslama. Kakve su gusle? Hoćete upisati folklor? A mi već idemo. Da, idemo, ja idem već 5 godina i gusle su stvarno jako lepe. Jako mnogo možeš da naučiš. Osećam se srećno jer hoću malo da plešem i zabavit ćemo se svi. I lepo je da deca plešu i da se zabavljaju zajedno svi. I ti prelaziš kod razrednog ili kod razredne starešine. To znači da ćeš biti stariji. Kako se osjećaš, da se raduješ? Pa da, očinim šta će sve biti u starijim razredima i da li će biti zanimljivo ili će biti neki strožiji nastavnici ili će biti neki srećniji nastavnici ili uzbudljiviji ili tako. Ja sam danas ovde došao da držim tablu dok četvrtaci igraju. I da li si ti plesao, da li si se spremao i ti za ples ili ti ne plesao? Plešem i ja danas. A ti ideš i u folklor? Da. Koliko dugo ti treniraš folklor? Jednu godinu. Kako ti se sviđa tamo, ali si putovao negde? Jesam. Gde sve, kako ti je bilo? Bilo mi je lepo, putovao sam u Bugarsku i nigde više sam. Samo u Bugarsku. Mali maturantski ples je u stvari jedna dobra posljedica jedne veoma bitne stvari koje smo na nacionalnom nivou radili kad je pitanje nematerijalno kulturno nasleđe. A radi se o tome da smo zaštitili malo kolo, s obzirom na to najpopularniji igrački obrazac u Vojvodini. Ali mali maturantski ples je u stvari nešto što pokazuje da ovi mladi, odnosno naša dečica, vrlo rado prihvataju narodne igre. Evo vidjet ćete već danas, oni su tu neki 4-5 igara će izvesti, a naše kolege, odnosno saradnici Gusala i zaposleni Gusala, od septembra meseca vredno rade na ovom projektu. Znači, u svim školama, zahvaljujući dobrom dogovoru sa aktivom direktora u osnovnoj školi u Kikindi, održavaju se redovne probe, odnosno u okviru nastave fizičkog vaspitanja. U svakom slučaju, ovo je prilika kad se deca opet drže za ruke i imaju osmeh na licu. A nama je to u stvari najveća nagrada posle svega. Nadamo se da će ovo da zaživi i da će se možda proširiti na region, pošto ima naznaka da bi možda u narednom periodu i pokrajina mogla da podrži ovaj projekat. U svakom slučaju, za nas škole veoma značajno očuvanje tradicionalnih vrednosti. U saradnji sa Guslama svake druge nedelje se radi obuka učenika, sa velikim zadovoljstvom prihvataju to, kao što prihvataju i škole i podržavamo ovakve aktivnosti. Sad već možemo da nagovestimo da je ovo tradicionalna aktivnost na nivou grada. Malom maturantskom plesu prisustvovao je gradonačelnik Kikinde Nikola Lukač. Jun mesec jeste završetak školske godine, završetak nekih ciklusa u odrastanju, nekih đačkih, maturantskih i plesova, ali i završetka škole. Tako i ovi nekako najmlađi školarci, ja bih rekao, svoj mali maturantski ples po drugi put u organizaciji naravno grada Kikinde, ali uz veliku podršku i ideju Gusala, nekako da očuvamo tu tradiciju da deca nekako kroz igru i pesmu čuvaju tradiciju, kulturu i običaje svih naroda koji žive ovde kod nas u Kikindi, ali i na jedan svojstven način uvodimo novu tradiciju takozvanog malog maturantskog plesa i još jedan razlog da se ponovo okupimo, da dečici Kikinde omogućimo izuzetno sećanje na završetak prve 4 godine školovanja i da nekako im poželimo sreću u nastavku svog školovanja, da pokažemo svi zajedno da grad Kikinda misli na njih,
ali i da pokažemo tu lepotu osmeha, lepotu školskih dana i da im stvarno to bude jedan novi praktično kraj, ali i početak nekog novog ciklusa školovanja. Mali maturanski ples prilika je da se mališani okupe i upoznaju narodne igre, a slika koja je poslata govori o postignutom cilju. Tradicija se čuva i neguje.